Da ne bih ponavljao stvari koje ste već čuli, sa svim onim što je gospodin Grgić rekao, se apsolutno slažem, saglasan sam i voleo bih da, eto, pokušamo da odnose Beograda i Sankt Petersburga u periodu ispred nas još poboljšamo, da ih učinimo kvalitetnijim, boljim i da ih možda po pitanju nekih stvari konačno i konkretizujemo. И чтобы не повторяться, я хочу сказать, что полностью согласен с тем, о чем говорил господин Григорьев. Мы в предстоящий период должны отношения между Белградом и Санкт-Петербургом улучшить, сделать качественнее. Санкт-Петербург, то сам им рекао и горе на састанку, не за то, что су они ту, него это, я сам имал прилике га посетим, сам последние годы своей спортивной карьеры баш провел u Rusiji, to jest u Moskvi, ali sam imao prilike da tamo budem, smatram i zaista onako lično doživljavam kao jednim od najlepših gradova u Evropi. I ja hoću сказать, što Sankt-Peterburg ja lično vasprinimaju kao jedan iz samih krasivih gradov u Evropi, i hodja ja poslednje godi svoje sportivne karijere pravel u Moskvi, vopšte u Rosiji pravel. I mislim da s obzirom na i njegovu istoriju, kraju krajeva i njegovu infrastrukturu i populaciju i sve ono što sam Petersburg nosi, da Beograd kao grad može da ima veliku korist od ove saradnje, zaista u svim, to jest u mnogim oblastima. И учитывая и историю Санкт-Петербурга, его инфраструктуру, население и все, что он являет собой, уверен, что очень полезным будет это сотрудничество для Белграда по всем направлениям. О нашим историческим братским отношениям два народа сада не бих превыше говорил, зато что это нечто, что се подразумева и что мислим, да излишно, да на томе сада я овде додатно потенцирам, jer je to нечто, что бих назвал konstantnom svih ovih godina, vekova ili decenija. I govoriti o naših istoričkih, bratskih odnošenjih, to samo sobom podrazumivaje, to je izlišnje akcentirovati to. To je sve to što prodalžalo s predudušnje godi, desetiletija, veka. Ono što ću ja potencirati, to jeste konkretna saradnja u različitim oblastima. Dogovorili smo se da napravimo radne grupe, da odredimo ljude koji će imati intenzivniju komunikaciju iz svake oblasti i da pokušamo da u periodu ispred nas vidimo na koji način će kako Beograd od Sankt Petersburga, tako i obrnuto, kako građani Beograda, tako i građani Sankt Petersburga jednostavno osetiti benefite i konkretne stvari iz ovog našeg današnjeg sastanka i svega onoga što bi iz ove saradnje trebalo, ja se nadam, zaista i da proizađe.